150 godina, jesam li u pravu ja? Izvolite mikrofon pa nam malo kažite o ovom jubileju. Tu su i neki od đaka, nadam se da su odlični, je li tako? Gimnazijalci, dobro. Jeste. Zemunska gimnazija ove godine, kao što ste rekli, cijele školske godine obeležava 150 godišnjicu, koju obeležavanje smo započeli još negde u septembru, oktobru sa Svečanom akademijom, sa nizom manifestacija tokom školske godine, a istakla bih dva velika projekta od mnogih koje smo poduzimali: izdavanje spomenice koje je bilo u oktobru, i sada nekako školsku godinu i zvanično obeležavanje završavamo sa izdavanjem filma, istorijsko-dokumentarnog filma, kojeg su radili upravo koleginica prisutna, profesor istorije Ljiljana Raković, i grupa učenika od kojih su predstavnici ovde u istorijsko-dokumentarnoj sekciji sami svojim sopstvenim snagama. Sad malo nam recite o ovom filmu, profesorka. Pa izrada filma je trajala 2 godine. Ja sad kad pogledam ove vaše divne reflektore, kamere, dizalice, šine i tako dalje, moram da vam kažem da smo mi zaista imali samo jednu malu digitalnu amatersku kameru, da smo imali Peru i Paju na motoru, da jedan vozi motor, drugi drži kameru i snima. To su ovi snimci koje upravo vidite. Dakle, dovijali smo se na različite načine, ali mislim da smo uradili zaista jedan fantastičan posao. Zahvaljujući Ministarstvima nauke, Vera i Hrišćanskom kulturnom centru dobili smo donaciju od koje smo mogli da izradimo ovaj film i na DVD-u, tako da smo uradili jedan lep tiraž za naše sadašnje, buduće učenike. I oni vam se mogu javiti ako žele da imaju taj film. Tako je, mogu da se jave školi i mogu samo da još pozovem bivše učenike da redovno dostavljaju školi podatke o svojim adresama, brojevima telefona, da bismo i u budućnosti mogli da dođemo do njih. Odlično, samo da ja predstavim ovde đake. Tvoje ime je? Luka Vašić. Kakav đak? Vrlo dobar. Vrlo dobar. Marko Belingar. Vrlo dobar đak. To je za vojsku odlično, ide u vojsku, vrlo dobar, to je odlično. Marija Sivački, odličan đak. Gašić Vladimir, odličan učenik. Dobro, sve smo to odradili kako treba. Sad, za odlikaši, ove vrlo dobre, vrlo je zanimljiva i knjiga Mozak na čipu. Šta će nam to, Stanko? Pa, desit će se. Desit će se? Da. Pričaj nam, to ti je velika knjiga. O čemu priča? Priča o napretku nauke? Da. A šta je sa čovekom? Pa, čovek gura tu nauku napred. Ovih dana bila je promocija ove knjige, pobudila veliko interesovanje, pa nam pričajte malo o sadržaju i šta je ideja tvoja. Hoće li mašine zameniti ljude? Pa ja ne bih otkrio do kraja, volio bih da ljudi pročitaju, ali će steći taj utisak na kraju knjige. Inače, to je plod višegodišnjeg istraživanja novinarskog. Ja pokušavam da dočaram šta u najvećim naučnim centrima, institutima i laboratorijama ljudi istražuju, čime se bave, i evo nekoliko predskazanja. Arthur Clarke je rekao da će 2020. godine mašina u pameti ili inteligencija da se izjednači sa čovekom. 2029. je to najavio Ray Kurzweil, ali ono što je možda presudno i što će možda promeniti iz korena ljudsku civilizaciju i kada se postavlja pitanje opstanka ljudi kao vrste koja misli da je najpametnija, to je da... Doda jedan opanak, možda bude bolje. Da, 2045. će mašina nadmašiti u inteligenciji sve ljudske mozgove. Koje godine? 2045. To kad mi uđemo u Evropsku uniju, a? Otprilike tih dana će se desiti. Dobro, Stanko, hvala vam. Hvala vam lepo na ovoj priči. Višeslave, začitao si se, nije to tvoja tema su tamburaši. Danas je Svetski dan muzike, pripremamo se za ovaj veliki festival u malom selu Deronje. Ja ću da iskoristim ovaj mikrofon. Veliki festival, naredni vikend. Evo tebi mora pravi mikrofon. Tako, hvala ti. Veliki festival u malom selu, vidi 3000 duša, 5000 staje pod šatore, a između tih šatora 50.000 ljudi očekujemo. I sad gledam, ova tvoja emisija je kao nukleus tog najvećeg tamburaškog sela. Tamo je na 100 metara od sela 5000 do 7 parking mesta. Ovde mi ustajemo i smenjujemo se. Vidite šta ćeš tamo 2045. kad tu dođu neke ovako, idu ovako i na ding, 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 dan, jel tako sviraju Stanko? Nema tu svirke, nema tu ništa. Vidjet ćemo. Sreća što neću biti tu. Negde na drugom mestu. Nikad se ne zna. Rade Jorović je spreman da nešto zapeva. Narodni orkestar Radio televizije Srbije takođe je spreman. Volonteri Beogradske univerzijade, ko zapete puške
jedva čekaju da dođe 1. jul i da krenemo ozbiljno na posao. Punih 12 dana, je li tako? Hvala vam što ste došli da ulepšate studio, želim vam uspeh i hvala vam na tom humanom radu, jer da nije vas, kažu, ove univerzijade ne bi ni bilo, jer stvarno smo nešto u besparici. Sledeća univerzijada platit će vam. Važi? Dogovoreno. Direktore, može, a? Tako je. Poštovani gledalci, ovo je kraj samo današnje Šarenice. Narednu gledajte naredne subote, 27. Pričat ćemo najviše o Đavoljoj Varoši, ali i ostalim važnim događajima u Srbiji i svetu. Današnju emisiju završavaju Rade i